Da ste ljudi, dobrodošli na epizodu DPO. Kao što ste vidjeli, promenili smo ime. Više nismo Games TV, nego Dragon Games. Ali jednostavno planiram da vratim ime, pošto Games TV je nekako moje ime od početka ovog kanala i želim da ga vratim. Tako da u ovom videu pišite u komentare da li da vratimo ime Games TV ili ne. I da, recite mi da li želite da počnemo da snimamo neke skečeve, pošto nekako mi je palo na pamet da počnemo da snimamo i skečeve na ovom kanalu. Da, ljudi, palo mi na pamet da snimamo skečeve. Snimat ću sa društvom, vjerovatno, iz škole, dogovorit ćemo se jedno školsko, vikendom i izbacit ćemo skečeve vikendom. Tako da mi recite da li želite to da radimo. Ako želite, lajkujte, šerujte i ostavite komentar na ovaj video i subscribeujte se na kanal. Inače, posjetite preporučene kanale, kažem još jedan put, i pričat ću do kraja Games TV kanala ili sad Dragon Games. Inače, ovdje još piše Games TV, jer to i dalje sada želim da vratim, pa vi meni lepo recite da li da vraćamo ili ne. Pošto ovako ime unikatnije, jedva ima takvih kanala, ali Games TV je nekako moje prvo ime i ja želim da ga vratim. Vi recite da li da ga vratim ili ne. Tako da, i da. Pitanje i odgovori ne vjerujem da ću snimati ako uživo da me vidite, ali samo sam to da kažem da možda, ali samo možda od početka proleća kreće facecam, Da, možda od proleća krene facecam. Nisam siguran za to, ali dobro. To nije bitno još. Bitan je facecam i da za 100 subscribera, pazite, snimit ću facecam. I snimit ćemo Slendermana. Da, želim da vidim šta je toliko strašno u toj igrici i želim da vidite vi kao moju reakciju. Tako da želim da vidim šta će da bude. Da, sad snimam u full screenu, tako da će od sad svaki klip biti full screen i dalje će biti samo 720p. I ako čujete neko šuškanje, to je mikrofon, moram da ga pomeram stalno. Dobro, to nije bitno. Bitno je da sam vam to pitao, to sam želeo u ovom videu da vas pitam. Ali igrat ćemo, imat ćemo dug gameplay. Inače da, recite mi da li želite da vam pokažem neki tutorial kako možete koristiti neki program. Pošto dosta započetne youtubere. Tako da, ako neko želi da krene sa gamingom ili da edituje bilo koje klipove, ja koristim Camtasia Studio, meni je dovoljno dobar. Sony Vegas ne ću koristiti te kasnije. Inače, čim verifikujemo kanal, kreće i thumbnailovi, znači znam da pravim thumbnailove i da, sada ću vas pitati, možete li da snimimo kako koristiti Photoshop? Pošto ja umem dosta dobro da ga koristim, pa vi recite, želite li da snimim to, zapravo ne morate ne kažete, snimit ću kako koristiti Photoshop, vjerojatno večeras, pa će sutra izaći taj video. Dobro, onda idemo ovdje. Ajmo. Pucamo nasumice. Izvinite ljudi, malo što sam bio sa Fantu. Dobro, to nije bitno za Fantu. Bitno je da ovog ubijemo, ali ne možemo preći. Možda i možemo ako nastavimo da se borimo. Pošto dosta dobro izbjegavamo, samo nastavimo ovako i ubit ćemo ga, možda. Nadam se da hoćemo, jer onda možemo onda smo 45. level i moći Spyra. Da, Spyra uzimamo. Čekaj da idemo u Bullet Penetration. Jao, ovo su toliko slabi metali da ne mogu da verujem. Ali zato mu je jak max health ko bik mu je jak.
Znači, vam se svidio onaj klip za Edita Veti kurac, pošto sam za tu sliku tražio celcati dan. Samo tu sliku sam tražio celcati dan. Ne vjerujete koliko je mučenje naći tu sliku. Ostavit ću vam link u deskripciji od tog videa, pa možete i video pogledate. Inače, uzet ćemo ovo. Uzet ćemo možda Bustera, ne vjerujem, pošto će se opet ubiti. Pogledajte tamo koliko su jaki likovi. Idemo na ovog. Nismo mu skinuli ni health. Ni jedan health mu nismo skinuli. Dobro, ljudi, nećemo prekidati video, idemo nešto drugo. Stavit ćemo FFA 4 tima, ne, tag mode, dajmo tag mode. Eto ćemo uzeti Necromancera, pošto taj kit je za ovaj mod igre najbolji. Po meni je taj kit za ovaj mod igre najbolji. Čekajte, op, sad ćemo ga. Ja, pa vidite ovog. Pa ovaj je AFK, a nije... Jeste? Ja, ljudi, zajebano se King Gamer. Jebe mu ja tetku u slezinu. King Gameru, jebem li ti pičku ust. Fuck you, kurvo pederska, i ti F1 win. Fuck you. Tako da idemo ponovo. Idemo speed, gledajte za ovo. Ne možda skrećemo koliko smo brzi. Beži. Dobro, koristit će za bežaniju. Beži, bre! Beži! Pium! Sauvila, woohoo! Ubi nas! Svaka ti čast, kurve, štio! Fucking shit! Top! Idemo! Nećemo pobediti. Pobedit će plavi tim, ali mi nećemo doći do Necromancera ni za 500 godina. Ovo je nas sve puni. Šta baše? Uništimo ovo. Eno ga, još jedan Pentagon. Uništi se Pentagon, uništio sam ga. Yes! Uništili smo Pentagon. Znači, sad ne vjerujete koliko mi se dugo izbacuju klipovi, pošto sam krenuo s nekim opasnim editingom i zato se dugo izbacuju videi, tako da ćemo snimiti 2 klipa, večeras će, možda i sutra i prekosutra izbacim, ne znam. Ovo ćete vjerojatno video gledati u subotu, a i u nedelju, onaj kako koristiti Photoshop, a snimit ću ih petak, to je danas je petak. Imamo ovdje 1, 2, 3. I imamo još 2 za ovo da potrošimo. Idemo tu i tu. Tako. Potrošili smo 5 za njih. Aj sad pali. Da vidimo. I znači ljudi, sutra ne očekujte da išto snimam, ali imat ćete 2 klipa u 2 dana. Dosta će biti. Izbacivat ću klip na dan, tako je, mislim, najbolje od svaki youtuber tako radi. Ne znam da li ima jedan youtuber koji to nije radio. I ja, prvi smo basili bullet speed za Bustera. Ne ziveš ga. Dobro, nije bitno. Da bullet speeda može poboljšuje malo Bustera, ali gotovo je, ljudi moji, džabe. Hajde probamo nekog makar da ubijemo nekog purpla. Idemo brže. Pogledaj, to je onaj novi kit što sam vam pričao. To je to. I ništa ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala što ste gledali, ako vam se svidio, ostavite like, share, komentar, ako ćete se praviti, ako niste pogledajte prošle episode.